Pored usvajanja izveštaja o radu Fudbalskog saveza Vojvodine za 2021. godinu i izveštaja o radu Nadzornog odbora, kao i odluke o budžetu, centralna tema današnje četvrte redovne sednice Fudbalskog saveza Vojvodine, koja je održana u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi, bila je usvajanje statuta i usklađivanje istog sa statutom Fudbalskog saveza Srbije. Uz prisustvo 32 od ukupno 36 delegata, statut je jednoglasno usvojen. Izuzetno smo zadovoljni što smo obavili jedan veliki posao koji je bio pred nama, koji je trajao skoro 6 meseci. To je rad na novom statutu Fudbalskog saveza Vojvodine, u stvari kompletna priča, usklađivanje sa statutom Fudbalskog saveza Srbije koji je po modelu na najmodernije evropske federacije. Statut je jedan od najdemokratskih do sada, koji sve primenjuje principe od isključivo se bazira na zaštiti ljudskih prava, nediskriminaciji, uticaju trećih lica. Skupštinom je rukovodio predsednik Fudbalskog saveza Vojvodine Dragan Simović, koji je istakao da je pred savezom bitna izborna godina, jer već za mesec dana kreću izbori najpre od gradskih saveza. Takođe, viši nivo u fudbalu uvek je prioritet. Fudbalski savez Vojvodine vodi računa o svojim takmičenjima, da nazovemo od treće lige pa naniže, o svojim futsalima, ženskim fudbalima, razvojima, o svojim trenerima, o svojim sudijama i tako dalje. Tako da je uvek u pitanju da se stvari dovedu u što viši nivo i da olakšamo klubovima se takmiče, da izvršimo određene edukacije, bilo u sektoru sudija, promovišući suđenje, tražeći nove Mažiće i nove Novake Simoviće, takođe i nove Boškove. Skupštini je prisustvovao i počasni predsednik Fudbalskog saveza Vojvodine Tomislav Karadžić, kao i predstavnici Fudbalskog saveza Srbije. Ovom prilikom istaknuta je dobra saradnja Fudbalskog saveza Vojvodine sa Fudbalskim savezom Srbije i Pokrajinskim sekretarijatom za sport.